Rekonstrukcija vodovodne mreže u Karađorđevoj ulici u Novom Bečeju, od ulice 7. jula do Miloševačkog puta, polako se privodi kraju. Prema rečima Vladimira Radišića, direktora javnog preduzeća Komunalac, koja vrši radove na zameni dotrajalih vodovodnih cevi, ostalo je još samo da se uredi priključak na glavni šaht, što će zbog gustih instalacija u tom delu ulice i potrebe da se kopa ručno, biti završeno u narednih desetak dana. Ovom prilikom vodovodna mreža je rekonstruisana u dužini od oko 1000 metara, uz 80 novih priključaka, odnosno korisnika, potvrdio je Radišić. Rok za završetak radova je 30. april, mi smo pre roka završili. Morali smo da prekinemo zimu zbog vremenskih uslova, tako da smo sada nastavili. Vrlo brzo smo završili u ovom delu. Sada već ide sve to kako treba. Radovi su koštali 5,5 miliona dinara bez PDV-a i mi smo veoma zadovoljni što smo to na efikasan način završili i radovi su jako potrebni, tako da pravimo uslove da građani imaju normalan cevovod koji će omogućiti manje curenja, manje gubitaka u mreži i na kraju krajeva manje intervencije. U toku godine u planu je dalja rekonstrukcija vodovodne mreže, o čemu Radišić kaže. Još uvijek nemamo rezultate konkursa. Opština Novi Bečej je kao i do sada investitor, ona konkuriše kod drugih nivova vlasti. Treba bi da dobijemo projekte, ja mislim da će sledeći projekt se raditi, da će sledeća rekonstrukcija biti u Novom Selu. Mi smo, treba bi da napomenem da smo mi u prethodne dve godine završili skoro 4 km vodovoda, da smo priključili negde oko 240 novih korisnika i da je vrednost radova približno 16 miliona dinara. Sredstva za rekonstrukciju vodovoda u Karađorđevoj ulici obezbedio je Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u iznosu od 70% ukupne vrednosti radova, dok je ostatak finansirala opština Novi Bečej.